Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Najčešća operacija oka je operacija uklanjanja katarakte. Bezbolna, u lokalnoj anesteziji, kratkotrajna, pacijent rešava ozbiljnih problema sa vidom, problema koji mogu da dovedu i do slepila. Svaki zdravstveni problem se uspešno rešava u saradnji sa zdravstvenim profesionalcima. Tako je, prema rečima naše sagovornice, i u bolnici Eliksir u Novom Sadu. Prvo je išlo jedno oko, pa drugo oko. Ja sam pitao me ruski lekar, tada je došao taj čuveni ruski lekar Romanjenko, i on me pitao zašto ja to operišem. Pa ja kažem da produžim vozačku dozvolu. On se tako smejao jer on je znao da ja imam tek početke ove bolesti. Jedno od najčešćih pitanja pacijenata je kada je pravo vreme za operaciju katarakte. Ranije su postojale dileme oko toga kako da pacijent zna kada je katarakta zrela za operaciju. Danas to više ne važi. Ja думаю, такие же пациенты. S Россией вообще никакой разницы нет, я считаю. Što se tiče pacijenta, ja mislim da tu nema nikakve razlike, da li su iz Rusije ili su iz drugih zemalja. Mnogi zaista zapuste kataraktu, što ne treba raditi. Katarakta sazreva, sočivo postaje tvrdo poput kamena. Teško ga je zato ukloniti. Potrebna je intervencija ultrazvukom jačeg intenziteta. Ukoliko katarakta nije zapušteno, sočivo je relativno meko. Faktički nije potreban ultrazvuk i operacija se brže odvija. Ima pacijenata sa specifičnom anatomijom oka, kada je oko kratko. Takvi ljudi najčešće imaju plus dioptriju. Ukoliko se prirodno sočivo ne ukloni, a posebno često je prisutna i katarakta, onda može da dođe do blokade i naglog povećanja intraokularnog pritiska. Ukoliko se ovakva katarakta zapusti i ne operiše. Ili u slučaju prezrevanja katarakte, ovo može da izazove akutni napad povećanja pritiska, pa čak i upalu oka. Zbog toga se, naravno, katarakta ne sme zapustiti. Treba se kontrolisati kod oftalmologa, tim pre što je usavršena, te se danas zamena sočiva praktično izvodi bez rizika, te to omogućuje uklanjanje praktično i prozirnog sočiva, ako je to potrebno učiniti zbog korekcije vida ili zbog nekog drugog razloga. Prozračnog hrustaljaka udaljati. Уже нет тех показаний, как были раньше. Ja sam čula od baš ruskih lekara da kad počne u stvari katarakta, da je bolje tada operisati zato što je sočivo tada elastično, lakše se vadi, a ako se kasnije, kao što je nekada vladalo ono staro mišljenje, da treba čekati dok ono bude tvrdo pa se nekom kašikom to vadi, da je to dosta pogrešno. I bilo im je drago što sam se ja tako u tom prečem periodu javila na tu operaciju. Više nema takvih indikacija kakve su bile ranije. Klasifikacija, zrela, nezrela, postoji još iz vremena kada se operisala samo zrela katarakta, kada čovek već ništa ne vidi, sočivo mu je potpuno mutno. Zašto nisu operisali nezrelu kataraktu pre 100 godina? Zato što je bilo mnogo komplikacija, ali kada čovek postane potpuno slep, onda su ga operisali jer nije imao šta da izgubi. Ali tradicionalna shvatanja, koja su još uvek prisutna, treba napustiti. Sada, na primjer, nezrela katarakta nije povod da se ne uradi operacija. Zrela katarakta, to je već prilično zapuštena katarakta. Početnu kataraktu također treba operisati. Danas je kriterijum samo jedan. Ukoliko pacijentu to zamućenje sočiva izaziva bilo kakvu nelagodu, znači da oko treba operisati. Šta više, ukoliko je prisutna dioptrija, pogotovo velika dioptrija, zbog čega ne bismo ispravili dioptriju zamenivši sočivo? Zbog toga, ponavljam, indikacija je jedna. Ukoliko pacijent govori meni je nešto nelagodno, ne gledam komforno, kad izlazim,
recimo na sunce, nekako lošije vidim, to je već znak da treba kataraktu ukloniti. Naime, pri dobrom osvetljenju treba čovjek da vidi bolje, ali ako ima kataraktu, pogotovo centralno, kada čovjek izlazi napolje, čak i ako postoji sasvim malo zamućenje u centru oka, već zernica ne reguliše pravilno dotok svetlosti. Kada je mnogo svetlosti, zernica se sužava, a kada je malo svetlosti, ona se širi, da bi primila maksimalnu količinu svetlosti. Znači, na svetlu se zenica sužava, a ako u centru postoji zamućenje, čovjek gubi mogućnost da vidi normalno. Iako katarakta, recimo, može da ima svega 1 milimetar. Zbog toga, bilo koja katarakta treba da se operiše. Любая катаракта должна оперироваться. Još jedno pitanje koje pacijenti postavljaju je i zašto se ne operišu oba oka istovremeno, ako je katarakta prisutna na oba oka. I ako se već operišu jedno pa drugo, koliki treba da je vremenski razmak između operacija katarakti i zašto? Технически, вы понимаете, технически. Можно сразу и на обоих глазах удалить катаракту, это не представляет проблемы, но мы никогда... Tehnički, znate, tehnički je moguće odmah na oba oka ukloniti kataraktu, to nije problem, ali mi tako nikada ne radimo. Zato što, iako je praktično bez rizika, treba isključiti svaku mogućnost, čak i ako je ona 1:1.000.000. Ne daj Bože, da se desi nešto sa organizmom. Naime, postoji rizik ne zbog operacije, ne zbog hirurga. Rizik se krije u stanju organizma pacijenta. Šta ako se iznenada desi nekakva problematična zdravstvena situacija u organizmu i oko se upali? To se ne može potpuno isključiti. Kada operišemo kataraktu, i sve je u redu, ali ja ipak nikada neću reći da je 100% sve bez problema. Neću reći da je 100% garancija u našim organizmima, jer uvek nešto može da se desi, ne daj Bože. Ne zbog operacije, ponavljam, nego zbog stanja organizma. Zato, da bi se apsolutno isključio i minimalan rizik, prvo operišemo jedno oko, a zatim najčešće posle mjesec dana i drugo oko. Manje više, ali najčešće posle mjesec dana. Zašto? Zato što postoperativni period traje mjesec dana, jer imunološki sistem ima određene rokove. Bez obzira na to što je urađena takva mikroskopska operacija, imunološki sistem to ipak primećuje i najbolje je operisati drugo oko posle najmanje mjesec dana, da bi se isključio rizik od strane imunološkog sistema, ali pre svega radi mogućih upalnih procesa u oku. Ne zbog nekakvog drugog rizika vezanih za operaciju, nego baš zbog tog. Не от какого-то другого риска, а именно вот от этого. Stalna gostovanja ruskih oftalmohirurga su doprinela da se iskustvo Ruske škole oftalmohirurgije utemelji i u našoj zemlji. Ovo iskustvo je zasnovano na decenijama rada, usavršavanja, truda i borbe za dobar vid. Sa jednim ciljem. Dobar vid za svakoga. Dobar vid za žitelje naše zemlje i regiona. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.